Drugari, evo nas. Imamo malu spasiteljicu kom l'abitude, obično nam je na Maja spasiteljka. Da li se sad čujemo? Super! Evo ovako, Vesna će da ponovi na francuskom neke stvari o sebi, podatke osnovne, vi ćete da prevodite, a onda vaša učenica kaže na srpskom, a mi ćemo da prevodimo. Da malo obrnemo stvari, važi? Kao što smo se nas dve dogovarale, da oni čuju izvorni francuski, a mi izvorni srpski. Ajde, Vesi. Vesna Karakaš će da vam kaže nešto o sebi. Prošli put je bilo na srpskom, sad ćemo na francuskom. Slušajte. Je m'appelle Vesna Karakas, j'ai 12 ans, je vis à Montbéliard, je suis une élève. Je suis née le 2 janvier 2006. Je fais de la musique, j'adore la musique. Comment s'appelle ton école, ton collège? Collège primaire. J'écoute de la musique serbe et française. Ma meilleure amie s'appelle Nora. Je n'aime pas les artistes. Ok. To je bila Vesna koja je bila dovoljno hrabra, iako to zna, ona je čitala, ali nema veze, zajednički ćemo to da prevedemo, da vidimo šta je to nama Vesna o sebi kazala. Ko će da nam kaže šta je Vesna pričala o sebi? Vane? Da? Ništa?